Mogu ponosno reći da je škola 8. oktobar, ako analiziramo rezultate takmičenja i postignuća učenika, na vrlo visokom nivou na teritoriji Jablaničkog, ne samo Jablaničkog, već i čitave Srbije. Veliki broj naših učenika učestvuje na skoro svim takmičenjima iz svih predmeta. Književna olimpijada je takođe, naši učenici donose prestižne nagrade. Srpski jezik, znači ne mogu, biologija ne prođe godina da naši učenici ne dobiju jednu od prve tri nagrade na republičkom nivou kad se tiče biologije. Kad se tiče fizike, prošle godine smo imali treće mesto iz fizike, naš učenik je osvojio, tako da, kažem, ne postoji geografija takođe, ne mogu sada da favorizujem neki predmet, ali nas ima svugde. Osim što naši učenici dobro uče, rade, pripremaju se za takmičenje, oni vole festivale, bave se naukom, nešto što osmišljuju nešto novo, tako da su i učesnici, redovni učesnici festivala nauke, i ove godine smo ambasadori nauke. Ova škola je dobila titulu ili zvanje ambasadora nauke i četvoro naših nastavnika je dobilo zvanje ambasadora nauke. Osim što se bavimo naukom, naši učenici vole glumu, vole muziku i sport, pa su učesnici i festivala scenskih umetnosti, naravno i tamo su dobili zaslužene nagrade. Učestvuju naš hor i solisti, učestvuju na takmičenjima republičkog nivoa. Imamo glasove vredne divljenja koje naši nastavnici prepoznaju, tako da smo i prošle godine imali prvo, drugo mesto na solo pevanju etno muzike. Sportisti fantastični, evo su naši sportisti već u vrhu, znači mi smo oni koji dajemo početke, a ako ukoliko učenici nastave da se bave sportom, sigurna sam da će osvojiti već Srbiju i će izaći izvan granica Srbije, tako da je dugačak niz ostvarenja i postignuća naših učenika, nemoguće je pobrojati sve.